Nakon vimbldonskih mečeva, Natalija Stevanović ponovo u Nišu, na terenu gde je prvi put uzela teniski reket. Osjećaj, kaže, i više nego dobar. Pa, znate kako, fenomenalno, naravno, jer tačnije i nestvarno u neku ruku, jer ovde su bili moji prvi početci, prvi koraci, zar ne, i uvijek je tu, tome nešto posebno ima. I drago mi je što i posle toliki niz godina koliko je prošlo, mi smo i dalje ovde, ja veća od reketa, kako neki kažu, poznali me manje od reketa, sada koračam, neki kažu visoko, ja smatram da koračam putem naših velikih i dobrih igrača. A kakav je osjećaj igrati Grand Slamove? Kaže da je led probila u prvom kolu kvalifikacija Wimbledona. Taj meč mi je nekako bio i najteži, iako zvuči smešno, igrala sam prvo kolo glavnog, ali nekako mi je to bilo, već sam se osetila onako rasterećenije, osetila sam podlogu, a i samim tim prošle godine sam već izgubila sam u trećem kolu kvalifikacije, imala sam mogućnost da budem kao srećni gubitnik tamo u kompleksu, te tako sam i tada već upoznala kompleks. Tako da ovog puta kada smo došli, nije mi sve bilo onako wow, bilo je kao wow, ali ej, tu smo. Kroz meč je vodi adrenalin, publika, unutrašnji osjećaj. Kada sam ušla na teren, rekla sam, pozdravila sam travu, kažem, ajmo da odradimo ono prvi put, da uživamo maksimalno, jel? I stvarno sam se potrudila da tako bude, čak i publika bila na mojoj strani, onako uzvikivali moje ime i evo, ja se ponovo se naježim i sada svi kažu, ali jako je lepo osjećaj da kada se sve to onako lepo doživi i oseti, ali isto tako kada se oseti znamo da moramo da nastavimo dalje i da će Bože zdraviš nešto lepše tek da doći. Nema stajanja. Smatra da su gladijatori novog vremena. Smatram da smo mi isto tako i gladijatori i zabavljači i da ljudi koji dođu treba neku vrstu spektakla da vide. Sada gledam da posle nekog baš dobrog poena onako teatralno odradim nešto, jel, ali to je zato što i tako osetim, ali isto tako da to ne utiče na sledeći poen. Tako da taj balans koji i dalje mislim da treba još bolje, ja mislim da bih mogla da napravim, trudim se da bude još bolje i nadam se eto da će uvek tako inspirisati publiku i da uvek navijaju za nas Srbe. Kaže da ništa od ovoga ne bi moglo da se desi bez njenog supruga Nikole i bez energije porodice i prijatelja. A da li će Novak da pobedi na Wimbledonu? Šta bro? Naravno!